Ahí se come capritos. ¡Opa! ¡Gak! ¡Está bien! Evo, ja bih onda... E, pa uko mi smo... Dobro poželeo, dobrodošao da se na prvi latro. Ovo je međunarodno kakaraktora. Zvoleli, da se neće da dođe do otvori. Sa jednim plesom. A onda će ekipe već se pripremiti i da počne.
Смирю.